40.000 vojnih osiguranika na teritoriji grada Beograda i ove noći može da računa da će biti zaštićeno, da će se na njihov zahtev odgovoriti, da će njihovo zdravlje biti sačuvano, da će ovi vredni, hrabri i dobri ljudi biti tu da pomognu kada je najteže vojnim osiguranicima na teritoriji Beograda i njihovim porodicama. I večeras, kao i svake večeri u 365 dana u godini, ovi ljudi dežuraju, vojska dežura, uvek je spremno da pomogne svojim pripadnicima, ali ne samo svojim pripadnicima, već svakom onom kome je pomoć potrebna. Svako ulaganje u vojsku Srbije, svako ulaganje u vojno zdravstvo, jeste ulaganje u standard svakog od nas, jeste ulaganje u zdravlje i bolji život svakog građanina Srbije. Vojska je deo svog naroda, deli njegovu sudbinu, deli njegovo zadovoljstvo, njegovo nezadovoljstvo i uvek je tu da pomogne.